Jutarnja poruka. Oblaci su ugasili jutarnje zvezde, dok se mi volimo skriveni iza meseca srećni, jer smo se ponovo pronašli u svetu skriveni želja i ogoljene mašte, dok tvoja čarobna ruka hvata moj pogled i odvlači ga do tajanstvenog zraka, ljubavi, strasti, nežnosti, koju sam tako dugo tražio u plavetnilu neba od onog dana kada sam te zagrlio pogledom, moja duša ne razaznaje druge pre.